Kad si najbolji glumac u Srbiji, moraš da znaš da plešeš salsu. Svi igraju salsu. Đubretari, domaćice, Ivonin pa sektor, a tek ja. Znaš salsu? Malo, bolji sam glumac nego plesac. Dobro, znaš ritam? Šta je to? Ritam 1, 2, 3, tačka, 5, 6, 7, tačka. Aha, da. 1, 2, 3, tačka, 5, 6, 7, tačka. Polako. Pa rekao si da znaš. 1, 2, 3, tačka, 5, 6, 7, tačka. 1, 2, 3, 4. Ajmo, 1, 2, 3, tačka, 5, 6, 7, tačka, 1, 2, 3, nisi u ritmu, Arno, ritam. Arno, ritam, nisi u ritmu. Šta je ritam? 1, 2, 3, tačka, pričali smo o tome. Ja radim 1, 2, 3, 1. Noge moraju da ti idu isto vreme kad je 1, 2, 3, tačka. Okej, 1, 2. Šta ću s tobom? Napravi zvezde od mene. Dobro, ritam ćemo posle. Ajde. 1, 2, 3, Vasilala. 5, 6, 7. Ali znak mora da ide prvo na unutra, pa onda s polja. Aha. 5, 6, 7. Dilek je no. No! 1, 2, 3, panke, Coca-Cola. Ja, izvoli. To su figure, Arno, učili smo figure. Figure. 1, 2, 3, panke. Tako je, bro. Coca-Cola. Jesi žedan? Opa. Je li okej? Dobro je? Jesi okej? Napred. Ja ne znam kako si dospeo ovdje uopšte, znači... To je, kako se zove to? To se ne zove nikako, gotovo je, Arno, odustajem, Ne, ne mogu više. okej. Ne mogu više, znači, javi se kad naučiš nešto. Brate, sve sam ti pokazala, ništa nisi uradio, izvežbaj pa se javi. Ali korak po korak! Ja ću sam. Por Cuba tengo la sangre caliente. En Cuba guardo el alma y corazón. Y si alza con alegre Učio sam! melodía. Vrati se! Ajde da vidim, šta si naučio? Nemoj da snimaš ovo, molim te, znači, kat. Bravo, Arno, idemo. Apa! Bravo, čoveče, konačno! Ti si Francus koji je dobio ritam u Srbiji, a? Da, tako čuje sa Oskarom. Možemo li sad na bačata? Znaš bačata? Ivana? Ne mogu više. Ćao mama, ćao tata, vidimo se. Ivana, molim te. Arno, kako si se sad ovdje upetio? Znači... ¿Y qué pasó?